I posljednji ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas igramo nešto novo i ova igrica zove se, možda igrate, svako možda igra na Google, zove se Google Snake, lepo ukucate i možda igrate. Pa sad ajde počnemo prvo, znači ovako, znate kao obična zmijica ako ste igrali na one Nokia i ona ostala čudesa. Sad ćemo nešto da podesimo. Ja znam već šta ću da podesim. Stavio sam na prolaz. I stavit ćemo... Gdje mi je moja najomljenija boja. Idemo. Evo, moja najomljenija boja. To? Sada rješava. Ovo je jako čuno. Hajmo pa da igramo. Šta je? Šta? Ovo je jako čuno. Jako je zeznuto. Hajde nešto podesim drugo. Hajmo na... Sir. Pošto ne zanima što je na siri, stavit ćemo ovdje... Ima li nešto ovdje, eš lično siru. E, znam šta ću. Šta ide u sira? Ajde, stavit ćemo luk. I stavit ćemo tri ove loptice. I stavit ćemo manje polje. I to je to. I od ljubimca nećemo imati zmiju, nego ćemo imati kornjaču. A nisam otključao kao kornjaču, cool. Ok, ili mogu da je... Da, mogu, onda sam izabrao kornjaču. Aj, krenjećem. Sad se ovdje dešava. Neko neko objasni. Ja nisam, kao prvo nisam izabrao ovu boju zmije. Kapiram kao sir, ako kapirate, znate kako je sir dušan, pa zato je tako zmija. Ovo ima i smisla. Čak mogu da prođem. Dom. Aaaa, neee! Kje, makar sam prešao je nekod. Okej, ajde. Ja zaboravim da snimam. Već 4 minuta. Okej, ajde. Koliko mi se sviđa? Jednostavno sam gledao druge youtubere kako snimaju zmijicu. Tako ja volim da znam, zato što sam... Pa mali tako zvali i moji drugari, mislim to je jasno zvala, zato što se tako i zvala. A, gdje ćeš mi tu, a, beži! Okej, imali smo nekih prčeškoći. Okej, ajmo nešto drugo, bez, i čekajte da testiramo, kad napravimo ovu ruku da... Ne mogu da se... O, onda mogu da prođem, ovo je jako korisno, zašto nismo to radili? A da, to znam. No. Okej.
Ok, ljudi, to je to do videa, hvala što ste gledali.